I poštovani naši gledaoci, ja vam želim dobar dan. Ekipa Isak Info nalazi se u Ženevi, tačnije mi smo trenutno na desnom njenom bregu. Naime, na ovom desnom bregu nalazi se najpoznatije organizacije svetske. Inače, desni breg je jako poznat internacionalno, jako poznat za život i rad. Ovde se nalaze, dakle, Ujedinjene nacije, ali i ostale organizacije koje su u direktnoj vezi sa Ujedinjenim nacijama. Na primer, organizacija za čuvanje intelektualne svojine i mnoge druge. Dakle, ovaj desni breg je nekako baš posvećen tom internacionalnom životu. Ovde naravno i žive oni koji rade u Ujedinjenim nacijama, kao i u drugim organizacijama koje se nalaze ovde, a koje su opet u direktnoj vezi sa Ujedinjenim nacijama. Htela sam da vam kažem da je zapravo sama ideja o Ujedinjenim nacijama započela baš u Ženevi, zato što je njena preteča bila Liga nacija, odnosno Palata nacija. A ovo sada gde se nalazimo jeste mesto gde se svake godine, pa i ove, održava sajam automobila u Ženevi. Dakle, mi smo ispred Palexpo, to je mesto, dakle, jedna velika građevina gde se ovde održava sajam automobila. Inače, građen je sa nekim prvim ciljem da se tu održava veliki sajam automobila. Sajam automobila u Ženevi je jedan od, pa nećemo, reći ćemo ipak najeminentniji sajam automobila u Evropi, a jedan od najpoznatijih sajmova automobila u svetu. Inače, iza mene, nekako tamo, nalazi se aerodrom. Nažalost, u ovom trenutku ne poleće ni jedan avion da to možete da vidite, ali uglavnom tamo je. I mi ćemo u narednim minutima obilaziti sajam automobila, a vi ćete naravno imati tu priliku da ekskluzivno vidite šta je sve ovde izloženo kao prvi modeli evropski i svetski.
muškarci rekli, lepotica. Putain, ils se mettent tous devant là.